se da. Tako da, eto, imaju malo taj neki lični odnos, to meni izuzetno nervira, nemaju profesionalni odnos. Drugo, resocijalizacija, odgovorno tvrdim danas, sutra, za veke vekova, ne postoji. Da, to ćemo posle pomenuti, samo još reci za tog mačka šta si hteo. Pa nema, to je čovjek, ja ne znam, ja sam viđao zle ljude po ulicama, sam odrastao na ulici i sve to, on dobro zna kakve ljude sretneš na ulici i po šinama, što bi naš narod rekao, ali to ne može se sretiti. To je jedan kompleksa što to je bilo nevjerovatno. To je mrzalo. Gledali ste emisije, onaj što priča kako su tukli ljudi, bila emisija, ne znam na koje, Dana Happy, onaj čuvar, pa priča kako su tukli, ne znam koga, ono, izvučemo, ubijemo, ga ubijemo. On to priča kao da je to, ne znam šta, hodi da je pravo tim vješnjaku. Hodi da je pravo. Tebi, meni, njemu, bilo kome. Ti si službeno lice. Nađeš mi telefon, ja napišem izjavu, prvo ćeš mu u drugu sobu, to je to, prvo taj telefon nije pao s neba. I to nije ništa strašno. Nisi ti nikog ugrozio tim telefonom. On tu hvati, izlomite, polomite, pa ja sam gledao šta su radili ljudima. Sad čuo me Bože, ono što sam ja se nagledao, to je ne da Bože nikom. Od 2000, sve se malo krenulo posle u ubistvu pokojnog Zorana Đinđića. Posle onog vanrednog stanja, malo se sve to krenulo u korist nas. Dobili smo neka prava. Nismo imali nikakva, a smo dobili neka prava. A taj mačak, ja ne znam da li je živ, ako je živ, nek mu služi na čast sve što je učinio, ali to je bilo, ne samo on, bio je tu neki garima, bilo je tu ljudi, znate, dođu, neću da vređam nikog, poštem ja i Crnogorca, poštem sve, dođu brđani ovakvi, onakvi, pa dođe pa umisle tu nešto. Dođe bi izvade ljude maltretirali to. To je tako bilo. Me neki Baković komandir, koji dođe, čovjek promaši dan. Ne zna da je ponedeljak, pa misli da je nedelja, pa šutira krevet, ustaje. Nema veze s vezom. I tako dođe i napije se. Znači, kako može dođe pijen na posao? Šta ti ja smetam, prijatelj, ako spavam? Šta? Ko tebe dira, ta nije bilo kamera, nije bilo nikog. Tako, ali bilo i korektni komandira. I danas ih ima, i svakim čast, koji će da, koja tražim, brate, možda mi pošliš kute pljuga, nemam do kantine, to su cigare, on čovjek, kaže, sad ćemo da imamo, pa kad se djeli večera, nešto pošalje, nije problem, kutio cigara i to je to. Šta mu teško? Ali bilo i kad mu tražiš to, a ne da ti pa vidi, može da se okrene, pa ljudi su pušili metle, čovječe. Život tamo, a ne, najozbiljnije, sekli metle i puši.